Funkcioneri, veoma sam srećan što danas mogu da ugostim gospodina Pendarovskog, predsednika Severne Makedonije, i što smo mogli da razgovaramo iskreno, otvoreno o svim ključnim pitanjima u bilateralnim odnosima između naših dveju zemalja i, razume se, svim regionalnim inicijativama i ključnim regionalnim pitanjima. Beograd i Skoplje imaju veoma dobre odnose, čini mi se, i sa više poverenja nego što je to bilo pre godinu i dve, i ti odnosi će ići samo u boljem smeru. Ono što je uvek srž i suština, to su ekonomski odnosi. Kroz njih možete da vidite kako napredujemo. Dakle, mi smo prvi put 2018. godine imali trgovinsku razmenu u visini od 857,8 miliona evra i očekujemo da ove godine, pošto u prvih 9 meseci imamo povećanje trgovinske razmene od 7,6%, da budemo, dakle, blizu 1 milijarde, i to bi bila ta važna psihološka granica koja govori da smo mnogo toga zajednički uradili, ali da uvek postoji prostor i da možemo još više i još bolje da napredujemo. Zato je važno razgovori, zato su važni razgovori sa privrednim delegacijama, da dalje popravljamo taj ambijent, kao i taj one-stop shop koji smo napravili, koji ćemo sad, u skladu sa sporazumom koji smo prihvatili i potpisali u Ohridu, nastaviti da radimo još marljivije, da olakšamo privrednicima i prevoz robe i slobodniji protok usluga, ljudi i kapitala. Što se tiče svih naših političkih odnosa, mi nemamo, sem u razlici oko priznavanja nezavisnosti Kosova, nemamo ni jedno drugo otvoreno pitanje, bilateralno nemamo otvorenih pitanja. Mi samo želimo da gradimo najbliže prijateljske odnose. Što se tiče pripadnika, kako se to zvanično kaže, makedonske nacionalne manjine, ja volim da kažem Makedonaca ovde u Srbiji, mi smo srećni što ih imamo, mi smo srećni što zajednički volimo i Srbiju i Severnu Makedoniju i nemamo nikakav problem ni u Jabuci, ni u Kačarevu, ni u Glogonju, ni u Plandištu, u svim mestima gde Makedonci žive. Uveren sam da i 36.000 Srba u Severnoj Makedoniji jednako voli Srbiju i Severnu Makedoniju, i mi smo i danas razgovarali i vidjet ćete to po brojnim inicijativama. Predao sam pismo, zajedničko pismo koje smo potpisali, dakle, Ana Brnabić i ja, za izgradnju kulturnog centra, Srpskog kulturnog centra u Skoplju. Isto to, dakle, po principu reciprociteta bit će urađeno za Makedonski kulturni centar u Beogradu, i imat ćemo podređene zajedničke inicijative i oko toga kako da se uče srpski i makedonski jezik, da ne bude samo jedan, već oba jezika, da u obe zemlje na takav način budu izučavani i da omogućimo to deci i jedne i druge nacionalnosti da mogu oba jezika da govore. Dakle, što se svih drugih pitanja tiče, ja bih u dve reči rekao da sam ponosan na dogovor koji smo napravili. Ja znam da to nije uvek najpopularnije ni ovde u Srbiji, i uvek mora da bude u Severnoj Makedoniji najpopularnije, ali znate koliko sam tvrdoglav i ja mislim da je to budućnost ne samo našeg regiona, da je to pametan izbor za ostanak i opstanak na našim ognjištima, a to je naša najbliža moguća saradnja i kroz najnovije inicijative Novosadsku i Ohridsku, i verujem da ćemo to u Draču nastaviti sa premijerom Ramom. U svakom slučaju, mislim da je to u uslovima kada ne znate tačno kuda i kako ide Evropa, a i jedni i drugi smo na evropskom putu, veoma važno ne da ponudimo alternativu tome, jer to nije za poređenje da bi moglo da bude alternativa, ali da dobro razumemo da mi imamo obavezu da uradimo sami ono što možemo i ono što moramo. Zato sam veoma zadovoljan zbog te inicijative i apsolutno siguran da će ona doneti boljitak i bolje odnose i dobre odnose između naših naroda i naših zemalja. Na kraju,
Hoću posebno da se zahvalim gospodinu Pendarovskom na njegovom ličnom pečatu i ličnom doprinosu uspostavljanju i ustanovljenju boljih odnosa između Beograda i Skoplja i verujem da ćemo u budućnosti i jedni i drugi, jer ja evo Makedoncima mogu da kažem, mi nemamo ljudi prema Makedoniji i Makedoncima nikakve zahteve. Mi smo valjda jedini koji ništa ne tražimo, ni iz prošlosti, ni iz sadašnjosti. Jedino što tražimo to je da dobro radimo, dobro sarađujemo i lepo živimo jedni pored drugih u budućnosti. To je moja poruka za Skoplje, za Severnu Makedoniju, za ljude koji žive u Makedoniji, a što se nas tiče, mi samo hoćemo da prihvatite našu pruženu ruku ili da mi prihvatimo vašu pruženu ruku kako hoćete i ima baš ništa više. Zadovoljni smo, naši odnosi su veoma dobri, a verujem da uvek mogu da budu još bolji. Hvala još jednom na poseti, mi ćemo imati večeras i u predsedništvu večeru, tako da imat ćemo još prilike da razgovaramo o svim našim regionalnim i drugim pitanjima i razmatrali smo, razume se, evropske inicijative oko promene metodologije i tu su stavovi Beograda i Skoplja prilično slični. Hvala najlepše. Hvala predsjedniče. Zamolit ćemo predsjednika Republike Severne Makedonije, Stevu Pendarovskog, da nam se obrati. Izvolite. Pendarovskog. Nije Poljak, nego je Makedonac. Pendarovski ste rekli. Pendarovski. Jesam u pravo da pitam. Jesam u pravo, Stevo? U pravo si. Dobar, hvala. Blagodaram. Poštovani predsedatelje Vučić. Poštovani predsedniče Vučiću. Poštovani građani i predstavnici medijuma. Danas imam čast. Danas mi je čast da boravim u prvoj zvaničnoj poseti Republici Srbiji. Sa mojim domaćinom, predsednikom Vučićem, imao sam mogućnost i opet ćemo imati mogućnost da razgovaramo o temama o zajedničkog interesa i za naše države i za naše narode. Odmah na početku dozvolite mi da iznesem da je današnja moja poseta još jedna potvrda o odnosima dobrosusedstva i međusobnog razumevanja naših zemalja i još jedna mogućnost da zajednički potenciramo važnost i posvećenost izgradnji i održavanju odnosa kako između nas, tako i šire u regionu. Naše zemlje i narodi povezuje duga istorijska i kulturna tradicija, a delimo i viziju o zajedničkoj budućnosti u evropskoj porodici. Stoga kontakti na najvišem nivou imaju poseban značaj i davaju jak signal i za dalji razvoj prijateljstva i saradnje svih na svim drugim nivoima. Sa predsjednikom Vučićem zaključili smo da su odnosi dveju zemalja odlični i bez spornih tačaka. Založili smo se da različite gledišta i iz pitanja iz naše bilateralne agende da diskutujemo o njima kao prijatelje. Mi moramo da saznajemo pozitivnu atmosferu i da sve pitanje rešavamo dijalogom uz maksimalno međusobno poštovanje i razumevanje. Sa predsednikom Vučićom razgovarali smo i o francuskoj inicijativi o novoj inicijativi. Još jednom sam istakao stav moje države da za nas ne postoji druga održljiva alternativa osim članstva u Uniji na kraju ovog procesa. Evropska integracija Severna Makedonija ostaje dugoročno opredeljenje i sa transformacijom društva i implementiranje najvećih standarda. Raduje me činjenica što i iz Skoplja i iz Beograda upućujemo jasne poruke, da jasna poruka ne treba da zaboravi na Zapadni Balkan, za koji je perspektiva za članstvo jedina garancija sigurnosti i prosperiteta i jedina održljiva opcija. Evropska integracija regiona je najdobar način koji će omogućiti demokratsku transformaciju naših društava. I upravo kad govorim o stabilnosti u regionu, želeo bih da vas informiram da sam se osvrnuli na neke aspekte.
Predsednik Vučić je uvek dobro informisan sagovornik, pa sam iz prve ruke mogao da čujem njegova razmišljenja u pogledu perspektiva ovog dijaloga. Svakako iskoristio sam priliku da ponovim i svoje stavove, izražavaju očekivanje da ću uz pomoć međunarodne zajednice i naših partnera biti stvoreni uslovi za ozbiljan napredak i konačno zatvaranje ovog pitanja. Rešenje koje dogovore Beograd i Priština mora doprinositi regionalnoj stabilnosti i bezbednosti i ne sme da zalazi u suverenitet drugih država u regionu. U razgovorima poseban naglasak smo stavili na ekonomsku saradnju, brojeve ste čuli od predsednika Vučića, naša ideja je da one budu daleko prevaziđene. Na zajedničko zadovoljstvo konstatovali smo da ekonomski odnosi beleže intenzivan i trend. Razgovarat ćemo i kasnije u toku ovog dana na susretu privrednih komora dveju zemalja. I pored pozitivnih trendova moram reći da je evidentna potreba za jačanje ekonomske razmene i u tom smislu smatram da postoji prostor za dalje poboljšanje saradnje. Moramo se okrenuti budućnosti, da usmerimo potpuno naše kapacitete prema ekonomiji kao preduslova da bi građani naših dveju zemalja živeli bolje i našeg regiona u celini. Potrebna nam je bolja infrastruktura, povezivanje. U tom kontekstu uputio sam čestitku predsedniku za dva izuzetno važna autoputa. To je autoput prema Severnoj Makedoniji i Bugarskoj, za koju očekujemo da će znatno uticati na podizanje nivoa trgovinskih odnosa. Ne manje važno, razgovarali smo i o položaju makedonskog nacionalne manjine u Srbiji i o njihovom znatnom doprinosi. I dozvolite mi na kraju da se još jednom zahvalim mom domaćinu, predsedniku Vučiću, za poziv i srdačan doček u Beogradu i da istaknem da će u toku 2020. godine da mu budem domaćin. Hvala, za obe delegacije imamo vremena samo za po dva pitanja. Mislim da je prvi gospodin Oliver Branković, Makedonska radiotelevizija. Izvolite. Dopisnik Makedonske radiotelevizije i Mije iz Beograda. Na makedonski ćemo postaviti pitanje to. I Srbija i Severna Makedonija se zajednički i Severna Makedonija su zajednički na evropskom putu. Želeo bih da mi odgovori predsednik Vučić i predsednik Pendarovski. Jedan komentar o francuskom not paper. Šta znači to za Srbiju? Da li će početi pregovori? Je 17 tačaka već otvoreno. Takođe za gospodina Pendarovska. Videli ste se sa Makronom. Kad možemo to očekivati? I ako može, pošto ste pomenuli kulturno-informativne centre, kad će biti otvoreni u Skoplju i Beogradu? Nova metodologija je u svojoj inicijalnoj fazi. To svi znaju. Francuska distribuirala svoj not paper ostalim zemljama članicama, po našim informacijama 19. pre tri dana. O tome je diskutovano na Veću za opšte poslove, ima početni input ostalih članica. Moja je procena, pošto se radi o organizaciji prilično heterogenoj, da će to biti dug, najverovatnije komplikovan proces. Ono što ja, time vam odgovaram na drugo prašanje, zalaganje Makronova je ova metodologija da se usvoji u januaru 2012. Mi bi bili veoma srećni u tom slučaju. Makron je rekao ne kasnije od marta. Inače, nije mi dao nikakvu garanciju, ne može mi dati garanciju za otvaranje pristupnih pregovora. Zatim sleduje od političke odluke svaka zemlja ima jedan glas.
i nema jedan minus jedan, minus dva, pa ostaje da vidimo u narodnom periodu, pošto usvoje novu metodologiju, nadam se da će je brzo usvojiti i ono što želim da istaknem u odnosu na novu metodologiju je što decidno kaže da nise pred, da se ne predviđa nikakva zamena članstva za države Zapadnog Balkana nekom alternativnom, i to je praktično glavna poenta ovih razgovora sa predsjednikom Macronom, koji mi je bukvalno rekao ni danas ni bilo kada. Ranije sam imao ideju da dam alternativno članstvo, članstvo u Evropskoj uniji. Znate da je bilo različite špekulacije na tu temu. Te sam predsjednik Macron je u par navrata je referisao to, ali je druga to sasvim institucionalna kategorija. Te iluzije i špekulacije su razbijenije. Može biti samo kompletno učešće i za sve nas, razume se. Bilo je pitanje o tome. Biće članstva u Uniji kad god daje, ali ne isključujemo regionalne inicijative o kojima smo razgovarali. Naprotiv, i one nam trebaju, i druge. Bez tog regionalnog povezivanja vi ne možete da tražite članstvo. Znači, Stevo... Šta misli? Ja ću da budem kraći, a možda malo otvoreniji. Svi mi čekamo da postanemo članice Evropske unije, to valjda nije sporno, ali pitate li me da li sam siguran da oni u Briselu znaju šta će sa sobom i šta će sa nama, ja ću vam reći da nisam siguran da oni tačno znaju šta žele sa nama. I kogod bi vam nešto drugo rekao, lagao bi vas. Ja sam, sećam, ja sam to Zoranu govorio kad je bio u Novom Sadu. Imali smo večeru. Edi je znao da sam u pravu. Zajev me je gledao ko da sam flipnut kad sam mu rekao da neće da mu otvore pregovore. Ej, pa meni su obećali ovi, meni obećali oni, ko ti bre obećao, neće da otvore pregovore. I bio sam u pravu. Potvrdit će to Zoran. Mislim, nije to sad neka obaveštajna aktivnost ili ne znam šta. To ste mogli da vidite. Kao ovo sad. Da li će to u martu da urade ili će u maju u Zagrebu? Sad Evropska unija u ovom trenutku traži način da zadovolji pre svega zbog prespanskog sporazuma Severnu Makedoniju. Albaniju im je malo teže, ali gledali bi oni jedno i drugo kako da to urade. A pitate ih i šta posle toga? To sam ja pitao i Stevu i Zorana i Edija. Super, otvorit će i šta onda? A šta će Srbija, Crna Gora? A šta će Bosna i Hercegovina? A šta ćete vi posle toga? Super, obradovat ćete građani, imat ćete jedno 15 dana da vičete svi na televiziji, otvorili su nam pregovore. I šta onda? E, taj plan još nismo videli ni od koga. Lepo što se oni bave sobom, imaju oni pravo da se bave sobom, svim svojim pitanjima, svim svojim metodologijama, tehnologijama, tehnikama i svim drugim. Zato sam ja posebno srećen kada možemo da se pohvalimo visokim stopama rasta, kada možemo, i za koji će mi ljudi uvek reći, nije dovoljno. Pa nije. Ništa nije dovoljno kad zaostanete 100 godina za nekim. Ali ako to možete da nadoknadite za 30 godina, onda je to ogroman napredak. Taj zaostatak od 100 godina. E, ako njihova stopa rasta sledeće godine bude, a procenjujem da će biti negde oko 0,9 do 1%, je li tako, ili mi to dobra procena, govorimo o eurozoni i nešto šire od eurozone, a naša bude preko 4%, i tako imamo 4 ili 5 godina za redom, i onda smo veliki posao napravili. Zato sam srećen zbog ovih naših inicijativa. Super, mi smo na evropskom putu, reformisat ćemo naše zemlje, uradit ćemo sve što treba. A da ja sad kažem našem narodu ovde, u Srbiji, e, ljudi, sutra, preko sutra, mi znamo, ne zavisi sve od nas. Ne zavisi sve od nas. I zato mi moramo da radimo, da se mi dogovaramo i da gledamo kako ćemo mi da guramo u budućnost i da nam to bude, to je moje mišljenje, i da prosto budemo načisto sa tim, da istinu govorimo sebi i svojim ljudima pre svega. I da guramo svoje, da budemo što uspešniji, da otvaramo više autoputeva, da otvaramo više pruga, da spajamo jedne s drugima, da pokazujemo veće poštovanje. Znate kako smo mi radili ranije?
da čuju Makedonci, oni razumeju srpski, mada i Albanci većini razumeju srpski u Makedoniji. Pa bre, mi kad odemo na neki skup, ja se sećam pre 3, 4, 5 godina, pa i pre 2 godine, svi iz regiona, sve mi je lepo, naučili smo svi lekciju šta da ponavljamo pred Nemcima, pred Francuzima, pred ovim briselskim birokratama. Sve mi, znate, evropske integracije su za nas najvažniji proces i sve ono od 10 rečenica tih o tome što sam naučio od ovih naših iz Kancelarije za evropske integracije na pamet. Ko pesmicu sam naučio. E, tako smo svi naučili. A onda negde 11. 12. rečenica, negde, e, to je tačno, ali znate, bilo bi mnogo lakše da nema ovih južno od nas, da nema ovih severno od nas, da nema ovih zapadno, oni su tu i tu. A onda nam ovi, te tate i mame iz Evrope, nam kažu, jesi vidio kakve probleme pravi onaj dole u Skoplju, jesi vidio onaj probleme što pravi u Beogradu, sram ga bilo. I tako onda mi odemo srećni kući što smo lepo kritikovali onog drugog i završili veliki posao za nas. A oni se s nama igraju ko s lutkama na povodcu. E, to vreme hoću da se završi. I od mene neće da čuju više ništa i nikad loše o bilo kome iz regiona. Njima ću da govorim sve u lice što mislim, a za ovo drugo što me pitaju, divne komšije, divni ljudi, a ne vi ko u lutkarskom pozorištu s nama da se igrate ko što ste se igrali do sada. E, zato sam ponosan na ovu inicijativu, zato što ćemo u nekim stvarima moći i kao politički blok zajedno i da kažemo, ej, nismo više maloletni, nemojte da nas podcenjujete, imamo svoje prava, imamo svoje interese. I Albanci, i Makedonci, i Srbi, imamo svoje interese. I hoćemo te svoje interese da ostvarujemo. Hvala. I što se kulturnog centra tiče, izvinite, mi smo spremni odmah da krenemo u izgradnju i da uložimo veliki novac, odmah da vam kažem. Mi smo dobili vrhunska mesta, zahvalan sam i Stevi, i Zoranu, i Sašu Bogdanoviću, dakle, on je bio pre dva dana, je bio sa Selakovićem ovde, dogovorili smo sve i za sve je dogovoreno, sve lokacije, sve je dogovoreno, mi smo spremni brzo da idemo da to radimo. Tu sad ima i oko naše ambasade u Skoplju, da vam sad ne objašnjam sve, ali to će dodatno da utvrdi i ojača naše odnose. Hvala. Izvolite, Teodora Vasiljević, Prva televizija. Teodora, izvoli. Da, ja bih se nadovezala na kolegu, makedonsku kolegu. Tema je takođe Evropska unija. Pitanje je za oba predsednika. Predsedniče Vučiću, prilikom vašeg boravka u Parizu, vi ste sa predsednikom Makronom razgovarali o tome da bi Severna Makedonija i Albanija trebalo da uđu u Evropsku uniju. Da li ste o tim pristupnim pregovorima, o tom razgovoru i vas dvojica razgovarali? Šta ste rekli jedan drugom? To je pitanje za obojicu. I za vas, predsedniče Vučiću, drugo pitanje tiče se susreta Aljbina Kurtija i Sulejmana Ugljanina. Vaš komentar na to i da li bi to moglo da ima neke posledice? Hvala. Pa što se ovog drugog pitanja tiče, posledice će da ima veoma ozbiljne. Poješće jagnje više i to je to. Drugih posledica neće da bude. Što bi naš narod rekao, našla krpa za krpu. Ajde da se vratimo na ovu ozbiljnu temu. Razgovarali smo s Stevo i ja o iskustvima i o razgovorima koje smo imali u Parizu obojica i o svemu drugom. Ja sam javno ne samo podržao, već zamolio bio evropske zvaničnike da glasaju za otvaranje poglavlja Skoplju i Tirani, što se inače retko dešava. A kao što vidite, sad ću samo na takav način da se ponašamo, da pokažemo da možemo da podržavamo interese onih drugih u regionu. Ali sam svestan realnosti, znate, ja sam vrlo racionalan i pragmatičan čovjek i ja razumem da oni imaju svoje probleme i interese. Šta ćete vi sad objasniti nekome koji ima lokalne izbore u martu, a tamo neće da čuju ni za kog od nas? I sad će onda uništi svoje šanse na lokalnim izborima ili na ne znam kojim izborima zbog priče o svima nama. Pa neće. Što zato mi usiju svoje kljuse da znamo da mi ovde moramo lepo da radimo, dobro da se dogovaramo. E, sad će to Steva lepo da upakuje ko Jadranka. Sad će sve da vam objasni da je to sveti put i on je tu uvek mnogo optimističniji od mene. Hvala i izvinite. Ne, znači prvo, to nije sveti put, ali ja mislim da kad sam
prilično daleko od jazikotne evropskite birokratije, ako probam se s ovo jazikotne običnih ljudi da pojasnam. Da pojasnim običnim jezikom. Dve poente mog razgovora sa Makronom. Inako nema nikakvih dilema. Znači, nema Makron, dilema, ne nudi Makron ne nudi četvrtu Jugoslaviju. Znači da nema nikakvih dilema. Nema tu dileme. I u Parizu, i Makron i svi ostali, i u Brislu smatraju da regionalne inicijative, kao što je mini Schengen, kao što je bila, nažalost, sada CEFTA, je bila odlična inicijativa. To su komplementarne, kompetitivni koncepti članstva u Evropskoj uniji. Te dve stvari iz razgovora sa Makrona mogu uticati u regionu. Jedna se tiče država koje već pregovaraju, Srbije i Crna Gora. Pitao sam ga jer u poslednje vreme imamo običaj da dolazim iz jedne države, ali mi smo regionalni. Pitao sam ga da li ta nova metodologija će važiti za zemlje koje u ovom trenutku pregovaraju. Još i ne znamo šta ćemo s tim pitanjem u ovom momentu. To je bio 11. novembra. Da li su umeđu vremenu našli neki modus? I drugo pitanje, koje je bitnije, ne samo u Evropskoj uniji, nego i u celom svetu, najbitnije su pitanja koja dotiču resurse. Novom metodologijom Francuzi predviđaju, a da li će to prihvatili i ostali, vidjet ćemo. Države, pošto zatvore jedan klaster pregovora, jedno i grupu poglavlja mogu postati parcijalna članica Unije i od tog trenutka i u toj oblasti koju su uspješno završili da koriste strukturne fondove. Da li je moguće da država koja nije članica, da koristi strukturne fondove koji su dostupni samo članicama, a to je glavno političko i finansijsko pitanje, to nije rešeno i nemojte zaboraviti, uvek kad razgovaramo o europerspektivi Zapadnog Balkana, moramo najpažljivije da pitamo pitanje koje najmanje sledimo. Ovih meseci, ovih nedelja, u Brislu se razgovara o budućoj finansijskoj perspektivi, o idućem budžetu. Tamo za tih 7 godina su u pitanju 3 milijardi dolara. I tu se među bitnim većim članicama vodi borba na tom frontu. I bojim se, a što se tiče asociranja na integracije, tako da će naše pitanje biti na marginama. Istorijski uzeto, najveće rasprave se vode oko budžeta tih organizacija i ko može u određenim oblastima dobiti više. Ne želim nikog da plašim, ali realnost je takva i za naše narode je najbolje da se istina kaže kakva jeste. Stevo je hteo da vam kaže da Nemci, da ideja, ako Nemci daju danas 1% svog BDP-a, da treba daju 1,09 po francuskom predlogu, što znači 10 milijardi evra više, što će Nemci mnogo teško da daju. Tako da, kako će to da ide, mnogo su komplikovanije te rasprave nego što, zato mi treba da gledamo da mi zaradimo ovde po milijardu i dve više, a da ne očekujemo da će to lako da nam padne s neba. Hvala, predsjedniče. TV Telma, gospodin Ognjen Čančarević, izvolite. Prvo to prašanje je za dvajcata predsedateli. Prvo pitanje za oba predsednika. Da li Kosovo vidite u budeću u malom Šengenu? I drugo pitanje za vas, predsedniče Vučiću, da li neizbežni ulaz ka Makedoniji u NATO može da utiče na bilateralne odnose Makedonije i Srbije s obzirom na tradicionalnu bliskost sa Rusijom? Meni lakše. Razgovaravme dosta, ja ne znam da li kako funkcionira Sorabotka na region. Ja ne znam da li ima drugi prašnje, da li imamo vreme za drugi prašnje koji će biti fokusirani samo na mali Šengen. Za druga pitanja. Juta, ja sakam da se ja želim da odgovorim na to pitanje jer sam imao izjave u tom smislu i koje su iste sa izjavama mog domaćina, to smo raščistili.
koliko je može da razbijamo. Hoću što kraće da dam odgovor. Kada je najavljena inicijativa Mali Šengen, to je poslednja nedelja pre Evropskog samita 18. oktobra, našim najvišim predstavnicima političkim iz najviših mesta u Evropskoj uniji i bilateralno i multilateralno rečeno je da najverovatno neće biti otvaranja pregovora i da se ozbiljno razmišlja da se ponudi alternativa članstva, evropska ekonomska zona, susedi Evropske unije i tako dalje. U tom momentu se pojavlja inicijativa Mali Šengin koja ima plemenitu motivaciju i moja glavna tačka razgovor sa predsednikom Makronom bila je da li oni pokušavaju ohrabrivanjem regionalnih država Zapadnog Balkana praktično regionalnim povezivanjem. To im reče nikoga, moja ta namera ne bila. Niti će biti da vam nudim alternativno članstvo. U razgovori sa drugim dobili smo isto uveravanje. Dakle, regionalna saradnja je preduslov za bilo kakvo regionalno. Mi smo načisto. Mini Šengen nije zamena za članstvo u Evropskoj uniji. Ovo što mlađi ne znaju, regionalna klauzula, dakle regionalno povezivanje kao preduslov za, je prvi put pomenuto u jednom evropskom dokumentu, pomenuto pre 22 godine. Kao i obično, zapadno-balkanske nacije, mi nama kasno padnu na pamet neke stvari i ta rešenja su dobro došla i odgovaraju se na pitanje kolege. Mislim da mini Šengen, kako je zamišljen u ovom momentu, mora da se menja kako prolazi vreme, jer sada ima strukturnu slabost. Ne obuhvata svi šest država zapadnog Balkana. Da kažem države, nemam nameru da se mešam u razgovore Beograda i Prištine oko statusa Kosova. Ali mislim da treba da se nađe nekakvo rešenje koje može i Bosna i Hercegovina i Crnu Goru da uvede u mini Šengen, samo tako ćemo imamo benefit mi koji živimo u regionu. Dakle, ponavljam, bez prejudiciranja statusnog pitanja. Statusa Kosova. Kako će rešiti, odlučiti Beograd i Priština, to je njihova stvar, ali mislim da je dobro, svi smo tu povezani i dobro je da pazar bude što je moguće veći i da bolje za sve nas, da ponovim, Šengen, mini Šengen je obična regionalna inicijativa, apelujem do svih koje su direktno involvirani, ako neko ne želi, u redu, no dobro je da svih šest budu unutra i da počnemo stvarno, bez spoljne presije, da počnemo da se ponašamo kao Evropljani. Poštovani gospodine Čančareviću, što se Kosova tiče, vi znate da imamo različit pogled na kosovsku nezavisnost. Ono što je važno, to je da smo mi uvek podržavali CEFTA sporazum od 2006. godine. Čak i u trenutku kada je Priština proglašavala, mi smatramo protivpravno nezavisnost 2008. nismo izlazili iz CEFTA sporazuma. Nismo uvodili bilo kakve takse, tarife, sankcije ili bilo šta slično. Zato što mi smatramo da četiri slobode evropske ili svetske baštine, kako hoćete, sloboda protoka ljudi, kapitala, roba i usluga, jesu suština napretka, suština progresa koju možete da učinite. Ja mislim da je inicijativa, ta je napredna ili progresivna, regionalna inicijativa koju neki nazivaju mini Šengen. Ja mislim da je to nešto najbolje što je region mogao da uradi u prethodnih 30 godina i da ne postoji ni jedna inicijativa koju smo mi uradili u prethodnih 30 godina, svi u regionu, a da je imala toliki značaj, takav kvalitet za budućnost i naših političkih i naših ekonomskih odnosa. I ne zaboravite, ne samo zato što
to nikome ne bi trebalo da smeta, a smeta će nekima i u Evropskoj uniji zato što ne upravljaju oni time, nego upravljamo sami. Upravo u tome jeste drugi deo te priče, da mi tu nemamo pokrovitelje, da se o tome sami dogovaramo. I verujte, kada smo sedeli i razgovarali, Zoran, Edi i ja, oko najkomplikovanijih pitanja oko kojih nismo mogli da se dogovorimo deceniju, dogovorili smo se za sat vremena, sat i po vremena. I nije bilo problema. Mi kažemo, vi znate bolje ovo, oni kažu, vi Srbi znate bolje ono, mi znamo ovo, ajde da uradimo to zajednički. I napravili smo i ljudi, timovi koji su radili na tome su srećni, oni vide ogromnu korist. Ja ću vam nešto reći. Mi smo otvoreni, želimo da Priština u to uđe. Bez statusnih pitanja, naravno, želimo to. Ja to ne krijem. Sarajevo, Podgorica takođe. Onaj ko ne bude ulazio u to, šta god vam govorili, za 3 godine vidjet ćete da će želiti 2, 3, 5, ako ne uđu sad. Tražit će da uđu, zato što ćemo mi da imamo ogromnu korist od ovoga. Ogromnu korist. Svetska banka izračunala, ne zaboravite da ukoliko bi zapadno-balkanska šestorka, kako je oni nazivaju, a mi uvek kažemo 5 plus 1, sve jedno, govorim sad u ekonomskom smislu, da bi ušteda bilo oko 3,5 milijarde. 3,5 milijarde, što znači za Srbiju kao najveću zemlju u regionu bi to bilo negde oko 1,5 milijarde. Zamislite 1,5 milijarde. Zamislite koliki je to novac za druge zemlje, koliki je to uspeh za sve nas. Ja znam da će biti mnogo protivnika ove ideje i u svetu i u regionu. I ja znam da ovu ideju niko ne može da pobedi, jer ništa bolje od ovoga ne možemo da uradimo. Što se tiče vašeg drugog pitanja, mi se unutrašnje stvari Severne Makedonije ne mešamo. Njihova odluka, odluka njihovih građana je da idu u NATO. To je njihov izbor. Kao što ne dozvoljavamo nikome da se meša u naš izbor, naš izbor je vojna neutralnost, mi nećemo u NATO. I to nema nikakve veze sa našim odnosima. Vi budite u NATO, mi nećemo da budemo u NATO. Mi hoćemo da imamo i dobre odnose sa Ruskom federacijom i sa svima drugima. Mi imamo bolno iskustvo iz 1999. godine. Želimo da imamo pristojne odnose sa NATO-om, ali nećemo u NATO. I još što vidite, kod mene su svi odgovori vrlo jasni i vrlo precizni. Nema za kukuljeno i za mumuljeno. Ali zato mi moramo da snažimo svoju armiju, da bismo bili uvek u stanju da čuvamo svoje nebo, svoju zemlju i svoje građane. A ne vidim ni jednu prepreku razvoju i ubrzanom razvoju prijateljstva između Beograda i Skoplja. Što se Srbije tiče, mislim da je moja poruka i makedonskom narodu i svim građanima Makedonije bila više nego jasna. Hvala. I poslednje pitanje je Dragana Viberović, Radio Televizija Srbije. Izvoli, Dragana. Hvala, dobar dan. Predsedniče, prvo pitanje za vas. Pominjete često pritiske na regionalnu inicijativu, evo i sada ste govorili o njima, pa između dva sastanka, onog koji se desio nedavno na Ohridu i ono koji tek sledi u Draču, kakav je status te inicijative? Da li smo korak bliže samom sprovođenju ili korak dalje od rešenja? I isto pitanje za gosta iz Makedonije. Nakon današnjeg sastanka, mislite li da u tom smislu ima nekih pomaka ili i dalje postoje pritisci koji ometaju tu inicijativu? Za mali Schengen, pričamo. Da. Hvala. Ti si autor ovoga. Ti si autor ovoga. A gde ja? Stevo, ti duže, ja ću kraće. Ajde, najkraće. Či, ja mislim da kao ovaj moment, ne postoji ni jedan relevantan faktor. Mislim da sada ne postoji međunarodni relevantan faktor i u Evropi i okeanu koji ne podržava inicijativu. Nakon početnih nesporazumevanja, sada se vratim na prethodno pitanje. Aleksandar govori o 4 slobode koje su... Četiri slobodi se i glavni elementi na evropska ekonomska zona. I se glavni elementi u mini Schengen. Glavni elementi u mini Schengen. Rezerva od toj aspekt. Od koja site tije pošto svi one magle oko inicijative su raščišćene, ono što mogu da vidim i kod ostalih relevantnih faktora, ponavljam, ključne države Evropske unije, Evropska unija kao takva, ključni oficijalci američke administracije, niko nema protiv mini Schengena. Početno nesporazumevanje
kod nekih, jasno je da se ne radi o reustaraciji Četvrte Jugoslavije, alternativa članstva Evropske unije. Potrebna je inicijativa za regionalno povezivanje u ekonomiji i trgovini, čiji je jedini cilj da zakrači povećanje životnog standarda svih naših naroda, i mislim da će tako i ostati. Ko može biti protiv jedne takve kauze koja je u fundamentima ove inicijative? Pa pravo da vam kažem, ja sam pratio izjave svih u regionu. Znam ko u svetu iskreno podržava, a ko nije naročito srećan, ali to je moj posao kao predsednika države da znam. Ali ćemo mi brže ići napred i to nemojte da imate nikakve sumnje. Mi ćemo ići brže napred. To je ono što je važno za sve naše građane. Što se tiče pritisaka, kao što postoje razne budale ovde koje govore da time kreiram veliku Albaniju, videli ste da je pod izuzetnim pritiscima Edi Rama u Tirani, kojem govore da formira veliku Srbiju zajedno sa mnom. Šta ćete, budala ima svuda. Nije to... A jedino što smo ponudili, to je da razumemo da postojimo jedni i drugi, jedni pored drugih, i da treba da pokažemo poštovanje jedni prema drugima. Ja znam da uvek postoje ljudi koji misle kako te druge ćemo nekako negde da rešimo. A ja mislim da je najbolje da rešimo tako što ćemo da živimo pristojno, da razgovaramo i da sarađujemo. Ko to ne razume, ne samo da ne razume politiku, nego ne razume ni kako treba da izgleda budućnost njegove dece. Moj posao je da se borim za budućnost dece koje ovde žive, zato ću da insistiram na toj inicijativi i da vam iskreno kažem, mene pritisci ne zanimaju. Belgijska premijerka mi je rekla nešto sad kad smo bili u Parizu, video ste, evo, s njom sam sedao tamo sat vremena, sat i nešto. Prvi put žena premijer u Belgiji nakon 119 godina. Evo, evropski stručnjak, rekao sam, ja sve znam o tome. Dakle, belgijska premijerka, jedna veoma cenjena, poštovana žena, ona mi je rekla, sad ja nešto počeo da objašnjam, ona kaže, Aleksandre, vi ste po jednoj stvari poznati u Evropi, a to je da na veoma samostalan i nezavistan način upravljate Srbijom. Ja sam rekao, draga prijateljice, veoma sam ponosan na to što ste mi rekli, nadam se da će se taj glas i dalje čuti. Veoma sam ponosan, želeo bih da mi u regionu imamo najbliže odnose i da zajednički možemo da istupamo, da kad negde ide Stevo, da ja mogu da ga zamolim da prenese moje stavove i ideje, da kada idem ja negde, da oni mogu da računaju na potpunu iskrenost u onome kako ću da zastupam i njihove interese, ili sa Ramom, ili sa bilo kim drugim. Nikakav problem po tom pitanju, sem pitanja koje nam je jedino različito, to je pitanje odnosa prema Kosovu. U svim drugim pitanjima verujem da na veoma ozbiljan način možemo da gradimo tu vrstu poverenja. Hvala, predsjedniče. Dragi kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Molba samo za dva predsjednika. Rukovanje, ali ispred govornica, molba fotografa. Ispred govornica.